10 je, ali je nizak. 3. Dobro. 9, ali pije pivo. Ja. 5. 5? Da. Pa to čak si mu dosta i dalo. Pa da. 10 je, ali nosi Stark. 2. 2 je, ali ima pločice i visoke 2 metra. Uf, pa nije laš. Ajde, 7. Da, kapiram se, ovo ostalo je loše. Ok, 6. Ovako, 10 je, ali snima za TikTok. Pa dobro, ajde, pa i mi snimamo. Valja, ali lik snima za TikTok. TikTokove snima. 6. Dobro, 8 je, ali ispod 190. Pa i dalje 8. Ajde ovako. Jao, ja sad zaboravila što sam htjela. Evo ovako, 6 je, ali se baš dobro oblači. 10. 10 je, ali vozi auto do 6.000 evra. A dobro, ajde, 8, ne gurno. Nisi to jutro rekla. Ovako, sad ti, 10 je, ali ne vozi uopšte, znači nema ni položeno. Nula, brat. Ne možemo ni da pričamo. Bukvalno. A 5 je, ali je ružan, ali ti kupuje svaki dan poklone. Pa da, skupe bro. Poklone. A koliko je ružan? Svaki dan neke skupe poklone, pa 8. Pa nije baš toliko ružan. Pa nije, da, nije toliko ružan. A čekaj, 10 je, ali se depilira. Depilira noge. Pa dobro, 10. Po 10, da, 10. Svaka čast. Sad kod mene.